apsolutno nije ona nikakav razlog. I ovaj, ja Slobu stvarno ne napadam po hiljaditi put, kažem, znači ono, samo kažem, iznosim neko svoje mišljenje o njemu u nekoj određenoj situaciji, to nije nikakav napad, nego je to čista konstatacija. A naravno, Lunu ću uvek tako gledati, do sad sam je tako gledao, ne shvatam je za ozbiljno zato što je jako mlada i to je to. Dobro.